Evo, nešto pričali smo i o ovom neformalnom delu, kako je to sve bilo, kako je bio početak ovde u Pirotu, da kažem. Pre okruglo 3 godine došao sam u Pirot, da nisam mnogo znao, iskreno govoreći, ni o Pirotu, ni o Tigru, poslu koji me očekuje, ni o konkretno o problemima koji će me čekati u Tigru, a da sam znao, možda ne bi ni došao, da sam znao celu situaciju do kraja. Prihvatio sam se jednog velikog izazova. Ja sam iz mesta blizu Beograda, znači to je okolina Beograda, Lazarevac. U Beogradu sam studirao, Lazarevac je sličan gradić, onako Pirotu, sa sličnim brojem stanovnika, prigradska jedna opština. I imamo tajer, sve imate konobar. Tako je. Navikao sam na život u takvom jednom gradu, kao što je Pirot, kao što je Lazarevac. I što kažete, imamo tamo Kolubaru, nešto slično našem Tajersu, našem Tigru. I tako da mi je veoma malo vremena, pored tog nekog iskustva i životnog i profesionalnog, trebalo da se uklopim u Tigar. Navikao sam da rešavam probleme. Nikada, ovo što ste rekli, ja sam bio u ministarstvima, ali dolazio sam da rešim različite situacije, različite probleme, nesigurno da uživam. Ovde nisam uživao, ali meni je i rad uživanje, tako da ispunio sam sebe za ove 3 godine i sad sa ponosom mogu da kažem, evo, vozeći ovo 4. godinu, da smo stabilni po svim osnovama. Retko kad je Tigar mogao da kaže Tigar AD, mislim, da neće imati problem do kraja godine. To svi se onako smeju sa zadovoljstvom kad to kažem, jer je onako neobično da se tako kaže za jedno preduzeće koje realno duguje 60 i nekoliko miliona evra. Ono čime ste me kupili, odnosno da sam vas prepoznao kao dobrog, sposobnog čoveka, to je da, prošto ste bili hrabri da dođete, znali ste ili niste znali, mi znamo gde ste došli, jer smo pratili Tigar, ali ste uvek, kada govorite o Pirotu, o Piroćancima, o Tigru, govorili mi. Što je za mene, evo ja sam se najažio, što je za mene bilo jako bitno. Znate, dolazili su sa strane, prolazili, nismo ih pamtili, različiti direktori, ali ovo vaše je imalo nešto drugo. Pretpostavljam da je to u vašem karakteru, da su vam to roditelji dali. Ma naravno, to je u mom karakteru, svakom poslu pristupam profesionalno. Ovde, pored posla, imao sam dobar prijem i od samog gradonačelnika, od svih ljudi ovde koji su na bitnim mestima, da kažem, naravno, kao i svuda, kada dođe neko nov, imamo određenih otpora i ti otpori su, mislim, u nekom smislu isplasli kad su videli da su moje namere iskrene. Dok sam ja ovde, imaće i Tigar potpuno neku zaštitu i gledamo da zaštitimo i obične ljude, radnike, pre svega interes grada, republike. To je po meni jedan zajednički interes i drago mi je dok sam ja tu da to ide u tom pravcu i da su nekako poklopili se interesi svih nas da Tigar živi, radi za ovaj kraj Srbije. Ovo, sigurno smo najveće preduzeće u društvenom, državnom, ne društvenom, nego državnom, da, većinskom vlasništvu i nadam se da ćemo dalje da nastavimo da živimo i radimo. Sigurno da ima tu prostora, kad bi gledao i onako surovo kapitalistički, da se optimizuje, da se jedan broj radnika je sigurno višak, ali je to mnogo neka manja problematika od one problematike kad sam ja ovdje došao, kad smo imali 1600 radnika i sigurno 600 radnika viška. E, o tome želim da hoću da prođemo kroz vaše pirotske godine. Kada ste došli i posle određenog vremena, kada ste videli papire, prošli pogonom, saznali sve, razumeli i prošlost, da li je bilo nekog pitanja, Vlado, gde si došao? Pa kako da ne, prvo je situacija do neko je izgledala bezizlazno. Mi smo u to vreme, fabrika kad sam došao, apsolutno nije funkcionisala, nije bilo proizvodnje, nije bilo prodaje, što je još veći problem. Kad nemate prodaju, tu nema perspektive. Uveravan sam bio da je prodaja nemoguća, mislim, sami naši proizvodi da nemaju tržište. Hvala Bogu da sam procenio da to nije tako, videvši proizvode, videvši neku, sagledavši situaciju sa pokojnim Marijanom Avžnerom i sa drugim ljudima koji su iskreno prišli meni kao
kao čoveku koji vodi Tigar i iskreno se dali u tom nekom poslu. Vrlo brzo smo stekli i povezali se sa partnerima. Proizvodnja je krenula mic po mic, a imali smo razumevanje države. Vladan Vasić i ja smo bili kod ministra Gorana Kneževića i uspeli smo da ih ubedimo da planove možemo da realizujemo, da to nije samo priča. Po ko zna koji put je pružena ruka Tigru i ovaj put smo ozbiljno tu priliku iskoristili. Više se ne priča o Tigru kao problemu i malo onako komentarišemo da smo postali imezimac ministarstva. O tome ćemo kasnije, nemojte ažurite. Vi ste zatekli prvi UPPR. Jeste, to je ona još jedna neka situacija koja je dovedena do izuzetnog rizika. Nije se imalo plana kako da se problem reši. Prvi UPPR je imao godinu dana grace perioda, 4 godine otplate, znači sve ukupno 5 godina, gde su se iznosi poveriocima vraćali u punom iznosu. Znači, ceo ovaj dug je trebao da bude vraćen od strane Tigra sa sve kamatama. Priznate su kamate i nije bilo realno da preduzeće koje ima obrt, koje ima Tigar AD, vrati 60 miliona u roku od 4 godine. Znači, da li je to bila trenutno iznuđeno rešenje, verovatno da se dobije na vremenu, ali niko nije sagledao da je to vreme već prošlo. Znači, posle godinu dana krenule su prve rate kredita, a realno nismo bili sposobni ni da izdržavamo sami sebe sa tim brojem radnika, da ne pričamo o vraćanju kredita. Moralo je da se nađe novo rešenje, da se ubedi država pre svega da na neki način možemo da uđemo u PPR-u u realno neku otplatu dugova. Ovaj put je bila priča, ako ćemo sada pričamo nešto u PPR-u, je malo da zakačimo i samo stanje. Tako je, to je moje sledeće pitanje, baš o tamo. Proizvodnja sa većim brojem radnika je bila neke 1500 do 2000 pari, ako pričamo o najvećoj fabrici obuće. Čak cementa na leđima. Tako je, to svi radnici znaju i nismo imali sirovine. Eto, preko ministarstva smo dobili 80 miliona dinara koji smo utrošili na početak proizvodnje. I tu smo zavrteli već krajem godine, u avgustu sam došao, stabilizovali smo se, da kažem, do neke mere. Imali smo probleme u proizvodnji sa kapacitetom. To smo dizali kapacitet sve do danas i od tih 1500 danas imamo 7000 visoko kvalitetnih pari obuće. Znači, sad smo prešli već u neki drugi cenovni segment, za razliku od onog vremena pre 3 godine kad smo bili niži cenovni segment i takmičili smo se da proizvedemo što jeftiniju obuću i da se niskom cenom takmičimo na tržištu. Sad smo, slobodno mogu da kažem, drugi brend u Evropi, druga po kvalitetu proizvodnje.